ali teško ti vidiš no, tako da je sama, da... Da, ja znam, ali to je ljudski. Pa, to je ljudsko, s nima je ljudsko emocija, ali to je ljudsko. Ja znam, bolje da mi ljude zameram. Ja kad ti ne su zamerili, to je samo moj trenutak nezrelosti, razumiješ? Ej, brate, teško da napravim grep. Kad napadnu, ne znam, bilo koju drugu žensku saru, kad napadnu samu, kad treba, sam treba, da, treba da u trenucima kada govore to, da se to da je kurna. Nema ti kumena tako da pričaju sa njom. Ja sam to sve večera sam vidjela ti gledati se produvuću. Ne, ne. Pa da, ne. Lako mi je kažeš ne, kao ja da... Slušaj, ja sam i trutku protumačim nešto loše. To je samo moj trutak nezrelosti. Evo, daj sam u vodi. Neću ovdje upitanje našo ovdje svoje. Ali, vidi. Ja i trutku ako se stvorim nekog trutku. Ti meni sam treba u dve lepe rečenice, ja me neću mogu da prođe. Jer... To je moja nezrelost. Ja nisam dovoljno zrela za neke stvari, ja to priznam. Ali evo, ovo kad ti pričam, to je samo što srca mi. I to je moja, to je ona moja zrela strana. Razumeš? Ja ti neću zameriti. Ja znam da si ti čovek, ne. Ja to radim baš iz ljudi. Ja znam da si ti čovek, jer sam ja isto. I meni je isto teško, punem ti se. Ja te ja nisam ti sad sama to me jedan. Ja stojim iza toga, ja sam ti rekao ja stojim iza toga. Ja ne želim. Ne želim ništa da trpiš u sebi. A znam da trpiš zbog mene neke stvari. Ne trpi me, jednostavno, ja sam izabrao tebe i ti si mi bitna u životu. Ja to znam. Što mi dovodim u pitanje bilo šta. Ali ovo je nešto drugo, ovo je nešto drugo. Ja znam. Koliko god se ona pokazivala da je ona jaka, ja vidim da ona nije toliko jaka. Vidim da je u fakti da je malo nije lako. A naravno da je nije lako. Nikome ne bi bilo lako.